U gimnaziji sam radio pripovetku Aska i Vuki i tada mi baš i nije bilo dozvoljeno da se potpuno razmahnemo u analizi dela. Nekako smo svi bili uokvireni opštim shvatanjem Andrićevog dela, umetnost oplemenjuje. Sada, u trenucima dosade, obogađen životnim iskustvom i malo više načitan nego pre 30 godina, na potpuno nov način otkrivam poruku velikog pisca. Ili bar mislim tako. Šta ako Andrić nije uopšte mislio o tome kako je umetnost lepa, bitna, kako ona oplemenjuje i najokrutniju dušu, već je na način samo njemu svojstven ispričao jednu klasičnu mafijašku priču. Zamislite da je Aska tinejdžerka odrasla u patrijarhalnoj sredini, gde je cela okolina osuđuje zbog njenih želja i ambicija. Ona ne vidi sebe u toru, odnosno zaostaloj učmaloj sredini. Njene ambicije su da jednog dana živi u džungli, da li u zelenoj ili na asfaltu određuje ugao iz koga čitalac posmatra. Možda Vuk nije tek neka zver željna mesa, već nešto mnogo kompleksnije. On je surovi kriminalac koji ne preza ni od čega kako bi se održao na vrhu lanca ishrane. U očima svakog iole moralnog čoveka on je samo beskrupulozni ubica, ali za mladu Asku on je mnogo više od toga. On je romansirana figura, neshvaćeni borac protiv sistema, čovek koji živi na ivici, odnosno radi sve ono čega se njena sredina gnuša i boji. Još bitnije, on je njena karta za beg iz tora i ulaznica u toliko sanjenu šumu. Odemo li korak dalje, možemo Asku shvatiti kao mladu muslimanku, odraslu u porodici gde je najbitnije držati se strogih šerijatskih načela. Onda bi Vuk morao da bude Srbin, eventualno, ali samo eventualno Hrvat, nevernik iz velikog grada. Ili još dalje, bezobrazno daleko, šta ako je Vuk Asku video u nekoj diskoteci, na nekoj ekskurziji na koju su je roditelji nevoljno pustili? Na tom putovanju, bez nadzora patrijarhalne porodice, njena obsesija za sočnom travom doživela vrhunac. Možda se opustila kao nikada u životu, plesala i tako nesvesno zavela Vuka. U takvoj vezi, već ovekovečeno i u mnogim filmskim klasicima, kod nas u Bulevaru revolucije, sve upućuje na tragičan kraj. Za razliku od tog ostvarenja, Andrić je ipak za zabranjenu ljubav kaznio krvoloka, a ne za bludelu ovčicu. Ono što jedan kriminalac ne sme da dozvoli sebi je da postane neoprezan. Upravo to se desilo Vuku. On zaboravlja na opasnost koju predstavljaju čobani, policajci, i tako strada. Kada razmislim bolje, poruka i nije mnogo drugačija od one koju profesori srpskog i teoretičari književnosti plasiraju.